pokidali smo. Strašna energija. Čekamo ovako nešto već godinu i 9 meseci. Velika bina, fantastično zvučenje, publika koja fantastično reaguje. Jedva smo čekali da dođemo na binu i da se ovo desi. Mislim da je prosto sva ta energija koja se akumulirala u protekle 2 godine, plus ta želja da prikažemo i pokažemo Srbiju u najboljem svetlu, dovela do toga da je večeras bilo neverovatno dobro. Jako smo se dobro predstavili i po meni u odnosu na ostale paviljone koje sam video, mislim da su možda u nekih, pa možda ako ne top 5, ali sigurno top 10 najboljih paviljona na celoj izložbi. To je što se paviljona tiče, samo organizacija programa i sve ovo što Srbija stvara je uradila sa koncertima koje je organizovala, načinom na koji se prezentujemo, po meni je apsolutno ono kako ja mislim da bismo trebali da se predstavljamo i kako sam ranije kada smo sa Balkanopolisom nastupali na Expo zamišljao da bi to trebalo da bude. Ove godine toliko ima dobrih elemenata koji su nas sve oduševili, znači moju celu ekipu, i jako sam zadovoljan da umemo da prikažemo, da kažem, to neku modernu stranu i naučnu stranu i tehnološke napretke naše zemlje, a istovremeno da nismo zaboravili na tradiciju, na našu kulturu, na to jedno lepo lice hiljadugodišnje tradicije naše zemlje koja je isto sve prisutna ovde. I sve urađeno na jedan vrlo prefinjen i suptilan način. Ti te tradicionalne motive možeš da vidiš svuda, ali nisu previše tu. Isto tako ulaziš u paviljon koji je ultramodern. Da je samo ostalo ovako belo, bilo bi hladno. Ali onda taj, da kažem, spoj tog modernog, možda pomalo hladnog, i ovog tradicionalnog, definitivno toplog, daje cijelom ovom ambijentu neki retrofuturistički izgled i jako mi se sviđa, zato što sve vezano za Balkanopolis je vezano za modernu tradiciju, a mi se ovde uklapamo jedan kroz jedan. Čini mi se da generalno ostavljamo jako, jako dobar utisak ovde i vrlo sam ponosan zbog toga, jer Srbija zaslužuje da je ljudi vide u najboljem svetlu i da je svet upozna onako kako zaista jeste. Znači, to je ona Srbija koju ja znam i koju mi znamo, ali koja dugo godina nije mogla da se prikaže celome svetu na način na koji ja smatram da je adekvatan. Definitivno se na ovoj izložbi pokazuje da to može da se uradi. Srbija stvara je zaista iznala onako veliki teret i svakim čast na organizaciji svega ovoga. Ponosan sam što smo ovde i ponosan sam što nas svet vidi na ovakav način i što se ovako prikazujemo svetu i što prikazujemo ovo lice našeg naroda. Nešto da opevam. Nebo moje, ajde siđi dole, tu na grudi moje, što se tebe